Ja ovo ne mogu da jedem. Molim? Znaš da to ne volim. Kad gospodin bude radio 9 sati dnevno i bude imao obavezu da sprema ručak, onda će moći da bira. Pa dobro, sigurno ima 10 jednostavnih jela koje mogu lako da se naprave. Od kojih volim 7. Što baš musaka od krompira? Milan voli musaku. Misli malo i na svoju decu. Nemoj ti decu da mi koristiš kao štit. Nija baš nešto ne volim musaku. Ma šta pričaš? Sad menjaš ukus, staješ na njegovu stranu. Nije istina, ja nikad nisam volao musaku. Ko kaže? Uvek ja. Si dobro, je jela. Dobro, vi morate uvek da se prekrivi. Jer ti voliš da mama ne znam što su ga da kuvam. Mama ti ništa ne znam. Ja ne znam da kuvam. Ne voliš kad si volala, stalno si jela. Pa ne mogu sad više. Pa ne mogu više, pa svaki dan radiš što ću. Ostavljaj. Ostavljaj.